Da li pomoću kauča može da se surfuje po celom svetu? Šta je to putnička kuća? Ko su planinari iz Ravnice, a ko najpoznatiji srpski avanturista današnjice? Nismo ni svesni koliko prirodnih lepota ima naša Srbija, a naši sagovornici će vam otkriti kako možete što jeftinije da je istražite i bolje upoznate. Vredi znati. Ponedeljak, 7 uveče, RTV 1.